Au, cred că zvezi nu. Kako si, Katarina? Dobro sam. Pa što se ne spremiš da idemo na večer? Spremna sam. Pa tako misliš da ideš na tako večer? Tako. Je, Milice, kaži. Ajde. Mama, slušaj! Milice, pala sam u depresiju i ne osjećam razliku između majčinske ljubavi i ekstremne mržnje. Opasna sam. I naoružana. Lepo sam ti rekla da je zviznula. Da zviznem ja tebe, dam. Šta da?